Pozdrav ljudi, evo samo što nije ljosnula kiša, padaju neke male kapljice, 25 stepenije. Ja sam morala da idem danas do prodavnice, zato kasnim sa videom. Morala sam da idem do prodavnice, ja sam juče zaboravila toalet papir i danas sam otišla kupila i sretnem usput one dve žute kuce, ako se sećate što. Onda sam im kupila 200 grama granulica, nahranila ih. I čekale su sa mnom na stanici autobus kad sam se vraćala. Usput srela malo komšiluka, ispričala se, ispozdravljala se i stigla kući. Tako da eto, kišica samo što nije, padaju neke sitne kapljice. Baš je lepo. Ajde da obiđem paradajz da vidim šta se dešava sa njim. Inače, Juče ja sam ušla u kuću, sela i padne mi krpelj na ruku, ja ga uhvatim i brzo u pikslu i zapalim ga. Ima krpelje, ja moram ovu travu da isečem, znači pod hitno, zato što je puno krpelja. Čim je došao meni krpelj na ruku, dobro da nije me ujeo, imala sam sreće da ga uhvatim, znači mora da se kosi trava, moram ja sve to do dole. Nema zezanja, nema stajanja. Šta da se radi? Evo ga paradajzić. Paradajzić je dobar. Znači drži se. Drži se. Sve je okej. Malo su mu listići povenuli, ali brzo će se on povratiti. Polako. Treba mu vremena da se primikne. Vidite kako već zemlja je ispucala ovde. Polako da se on primi lepo kako treba. Jer on je naviko... Evo počinje kiša. Naviko je na ovu zemljicu iz plastenika, a ovo je potpuno drugačija zemlja. Sad će kišica to da napada, moram još zemlje da nađem, da nagrnem još oko paradajza, jer treba mu još zemlje, definitivno. Evo počinje kiša, jao vidite višnje što su rodile. Ove godine vrh, srela sam komšinicu, idem ja u prodavnicu i ona jede kajsije sa njenog, ona ima veliku njivu sa kajsijema i jede zelene, kaže ja volim da jedem zelene kajsije. I ja reko kako to zelene, kaže volim, kaže ali ne volim kad imaju košpice, onda su gorke, reko dobro. I kaže mi baš da ove godine su čudno rodile kajsije, neka je rodila, neka nije. Baš ono kako je pregledala. A evo ga kupusić, evo i ovde gore pušta. Ja ne znam šta ću raditi sa semenom kupusa. Delit ću ga ovde. Vidite koliko ima, koliko hoćete. Ali mi sad ne plaše krpelji, jer ne volim krpelje, ne volim niko krpelje. Ko voli krpelje? Evo počinje kišica polako. Vidite kako počinje. Kapljica po kapljica. Ne znam da li se vidi to na kameri, ali eto, kišica. Da vidimo kako je Lukić. Lukić je sve veći i veći. Sve je veći i veći, moram da vam kažem iskreno. Baš je lep. Moj luk najveći u kraju. I rotkvice su naravno veće. Danas sam kupila kod ove bake dole na tezgi. Ona stalno ima rotkvice i mladi luk. I boga mi ovolike su joj, bit će ljute, jarko crvene, bit će ljute, ali ne veze, ja volim i kad reze. Tako da ću sada da idem da pravim salatu od rotkvica, nego izašla sam da snimim video, ne znam šta još. Eto, danas ne može ni danas ništa da se kopa, tek će moći posle ove kiše, onda ću moći kad se dobro natopi. Danas su rekli moguća kiša sa pljuskovi i grmljavina. Znači, evo, nešto polako, pa ducka, onako tri kapi na metar. Vidite ovaj cvet koliko mi je procvetao. Pogledajte vi šta je ovo. Neko mi je napisao kako se zove, ali ja sam zaboravila. Vidite kako je lepo cveće. I to je prvi put ove godine, prošle godine nije bilo. Uopšte nije bilo. Perunike su već gotove, ima još jedna. I evo ga još ovog cveća. I još ovog cveća, vidite koliko je, kako je interesantan cvet. Ova kruška je rodila, ali slabo. Ja nju nisam brala prošle godine, ali nije imala, možda sam našla tu ispod dve, tri da su pale. Tako da ne znam.
šta da vam kažem, ljudi, džungla je ovde velika. Ovo, čim prođe kiša, šišanje i okopavanje, mora se. Nema druge. Ali za višnjicu mi je drago, višnje su rodile, pogledajte koliko su rodile. Znači, ove godine će biti višanja kao one prve. Znači, ja sam prve godine 7 kila višanja nabrala. Opa, zakačila sam se. Tamo ne smem ni da idem sad da pregledam ovu kajsiju. Bojim se tih krpelja. Da li ima neka kajsija da je preživela? Boga mi nema. Nema, ne vidim nigde. Ovde ko da je ležalo nešto. Moguće da je fazan ležao. Vidite kako se napravilo. Ili mačka. Vidite kako se napravilo tu. U ovu džunglu dole ne smem da idem. Ali gledam koliko mogu da vidim. Na ovoj kajsi roda nema. Prošle godine je nešto bilo malo. Vidite gore kako su se posušile sve. A šljivice imaju. Šljivice imaju roda. Evo ih ovde šljive. Ne znam koliko možete da vidite. Evo ih tu šljive. I evo je ovde. Evo je ovde, vidite. To su sve šljive. Ove godine šljiva rodila lepo. Kaže mi komšnica da je sve ranije procvetalo. Joj, pauk neki. Uplela sam se u paučinu. Ne vidi se. Svuda su se razmotali pauci na sve strane. Znači, a ovde, evo još šljivica ovde. Ali vidite, nešto ih je ćapalo. Evo su ovde šljive. Znači, ove godine mogu da se ponadam nekim šljivama. Ja se nadam da će opstati. I ovde ima šljiva. Evo ih. Evo ih, pogledajte. Znači, i ovde ima šljiva. To je dobro. Ovo, ja sam se uplela u paukovu mrežu. Ovde ću imati 2-3 trešnjice na ovom drvetu. Ovo je trešnja. Ima ih i ovde. Ovo je majska. Ova prva ide. Znači, ima nekih trešanja. Vidite ovde već koliki je, koliko je. Biće nekih 20 trešanja, ja se nadam, ako ne otpadnu. Ali šta da se radi, tako je kako. Krušku ste već videli. Kruškice napreduju, ove su mnogo dobre. Danas ne moram da zalivam. Ja je zalijem, svako večer je zalijem. Ovde se grana slomila. Mora da je bila suva. Ali vidite kakve su lepe. Prelepe su. Znači, stvarno je super. Džungla je, bolje da se ja ne šetam po ovoj travi. Gde mi je panj? Panj mi je ostao tamo, ne mogu da sednem. A šta da se radi? Eto, malo smo se prošetali, tamo vidim stršljena. Ima ih, oni lete, ali nikog ne diraju. Stršljen je opasan kad si blizu njegovog gnezda, onda hoće da ćapi. A ovako, kad ga ne diraš, ne dira ni on tebe, proleti i ćao. Miran si. Evo ih, proleću. Ali šta da se radi? Da vidimo tamo šta je sa onom mušmulom. Vidite, i ovde je sve zaraslo, uprko skopanju bagera. Nove biljke niču. Vidite kako je lepo ovo žuto cveće. Vi, baš je lepo. Evo, kišica kako pada. Sitno razređeno. O, mušmula je procvetala. Evo je. Vidite vi, mušmulu procvetala je. Znači, ona je sad procvetala. Pa da. Biće i mušmulica. Prošle godine su ih pojele ptice, ali dobro. Ovo ovde šta je niklo? Niko jedan luk. Evo, jedan luk je niko. Drugi, ajde da ga zabodemo u zemljicu. Treći, da ga ja ubodem, pa kad padne kiša, ima ih i ovde još što su nikli. Ali ovo je suvo, ima i tamo. Neka, poliću ja ovo. Mislim, sad će kiša da pada. Evo ga ovde, jedan. Ovde jedan, treba ga zabosti u zemlju. Ne znam gde mogu da ga zabode, može ovde. Nego je ovo suva zemlja. Vidite gde je krtica ovde došla. Pogledajte gde je ona iskopala. Neverovatno. Eto, neko je pitao da snimim šta je bilo s ovim lukom. Eto šta je bilo s ovim lukom. Niko je jedan. Tako da, eto, videli ste. Ništa, ljudi, samo što ne ljosne kiša, ja se nadam da će danas da počne i da će sutra biti ceo dan.
Ovaj. Joj, sad se sva plašim od krpelja, šta da radim? Sve me strah. Nemam više onoga utana za krpelje i za komarce. Jao, lasta. Sad sam vidjela lastu. Ovaj. Ljudi, vidimo se u lajvovima, ljubim vas puno. Ovaj, uživajte u prelepom danu, malo je pala temperatura. Ovaj, nadam se, ja volim kišu, ja očekujem kišu, ali ovaj, ne znam da ću moći da snimam kad je kiša, ali onda ću neki live da puštam sigurno. Ovaj, tako da ljubim vas puno, pozdravljam vas, vidimo se. Vum!